Ko kaže da nema šetača? Evo, pogledajte. Ja znam dok li će šetati, odnosno mogu da pretpostavim. Ajde. Ajde. Šmala. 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 Ako nastave dalje, svaka čast. I samo dotle, do tog kamena. A ovo? A kad ćemo ovo, ljudi? Dve šetaju, dve sede tamo. A dve su zgrade pune. Treća kaže, više nema mesta. A četvrto će da nikne ovde. Pirot na Nišavi. Lepo. Evo to je. Ajde, pauza.